na crossfit takmičenju kod nas ima publike. Sound on. To je to, bre. Gdje ću da vam poklonim 3x1 jako vredan poklon. Dobar dan, dobri ljudi, gdje ste, kako ste, long time no see. Gledaj ovo, brate, šta se događa, vidi gdje smo. Još malo. Uopšte se ne osjećam kao da sam ostavio ženu u porodilištu. A možda zato što osjećam da se neće sada desiti. I, gdje je beba? Ništa. Ništa. Ništa još. Ja sam taman ponadao da će da sačekaš koji da osjećam. Znaš kad ti kažem da osjećam, ja imam majčinski instinkt, iako sam youtuber. Ovo nije reklama, nije ni plaćena reklama, kafeterija što ima neke salate kojima možda dodaš poširana jaja, koja su free range, brate. I još pomfrit, spreman sam za utakmicu. Šteta što ne igram. Sljedeća stanica Ada Ciganlija. Nadi se održava Metcon Fort Fight takmičenje. Dakle, ono što sam ja organizovao prošle godine, sad sam unapređen u neorganizatora, ali u svakom slučaju dragoga gosta. Idemo da vidimo šta će se dešavati. Organizacija je dignuta na ogroman nivo. Dakle, takmičenje će da kida, to vam garantujem. Ostalom idemo da vidimo. Dobro si građen za veterana, brati. Gdje si, Vuče? Gdje si, Vuče? Gdje si, Voka? Šta ima, bata? Evo, gotovo prvi vodič, mrtav sam. Kako si prošao? Više nešto onako, vidjet ćemo. Sad ćemo da vidimo dalje, brate. Ajde, vidimo se tamo, ste dobri? Čekamo malo. Ko novi smo. Vidi ovo, brate, ulaz kao na CrossFit Games, čoveč. Ovo je, brate, CrossFit Games. Ja ne vidim razliku između CrossFit Gamesa i ovoga, realno. Vidi, brate, štandovi, puca, sve. Možda jedino što su ljudi spremni na CrossFit Games-u, ali to je to. Idemo. Oho, ho, Nike štand, bato, viskoza jevote, čoveč. Morat ću da se ponovim s ovim majicama, vidi ovo, pays off, nema šta. A, evo ga i najveći krivac za takmičenje. Dobar dan, gospodine, kako ide? Evo, vidiš. Jesi zadovoljan? Zadovoljan sam, ide kako. Brate, svaka ti čast. Ozbiljno, ovo izgleda fantastično, brate. Stvarno je ono, je, da mi imamo svoj CrossFit Games, brate. Hvala na tome, nema šta. A, Romaleosica nova, bato, ovo je ozbiljno. Ko voli lifterice? On stvarno treba da proba Romaleos, ovo je najbolja lifterica. A što je izašla nova metkonica, šta ćemo s tim? Pogledaj ovo, mnogo je lakša nego sedmica. Šta, tiše malo, brate. Mnogo je lakša nego sedmica, to je ono što prvo mogu da kažem, a verovatno ćemo za koji dan i znati šta kako. Imamo ovdje štand života, naši partneri, naši burazeri. A, nisi tu, a, tu si, šta? Dobar dan, dobar dan, da vidimo šta dobar se dan, to dobri ljudi. Ja reku, nema nikog na štandu, čovječe, niko se ne boji. Vidi ovo, burazeru. To vjerojatno znate, poručujete kao ludi sa V1 shopa. U svakom slučaju, ako nećeš da ti se desi ovo, vidiš da se meni desilo, možeš da uzmeš ove kože. A ima i drugih stvari, vidiš, brate, šta braća prave. Tako da, samo čekamo da naprave ranac i da napre peder torbicu za ovdje. Dobar dan! O, dobar dan! Gdje si? Kako ide? A, smo, brate, kono... O, evo ga čovjek koji montira sve vide. Dakle, da se zna, brate, ajde... Jesi joj ga montirao, brate. Ajde ovo kvarac palac što su došli. A što je došao glavni, brate, naš montaž. Ne bi imali ništa od videa. Gdje si, brate? Čekaj, boku, da ti uđe. Ajde, zagrati, brate, sad se volim. Evo, vidim kako si imao. Gdje si, brate? Dobar dan, devojke, dobar dan, dobar dan. Je li imate neki noko možda da se popne? Ima sve za vas. Da vidimo. A, je. Sound on. Dobro, ne znam. Smo znali kako će uvesti. E, a ljudi, šta vam nisam pokazao? Dođi, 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 dođi. Otvori se, sezame. Sezame. Da sam ušao unutra kad je napolje izbrendirano u nogu, ja to ušao unutra nisam, okej. Nije loše, brate, znoji mi se oko prepuna. Vidi bre ovo, bre, brate. Kakva smo firma, kakva smo institucija, skoro kao Armani Jordan. Pogledajte kakve promocerke imamo, gledaj bre ovo, pogledaj noko, usklađenost sa nezemnom. Si bre, šaki burazeru moj. Kako je, brate? Moj, brate, ovo je pravo. Legenda crossfita kod nas. Postojanijeg nema do sada. Svaka ti čast, brate. Evo ga i Riki, martinizacija. Sad su tu svi velikani naše fotografije i videa. Zdravo! Zdravo!
Bravo. A usklađenost što se kurčiš malo možda... Malo poršćenje na nivou. To je to. Ali ovi što za najkrade kao i fotografiš, oni su mi najgori. Oni se najviše kurče. Šta, brate? Šta je problem, brate? Martin bolje fotograf. Martin je bolji fotograf. Pozdrava u stvari kao ono momicu. Pozdravimo i kolegu fotografa. Svijemo razarovanje. Kako ide, se takmičiš? Dobro, dobro, sad ćemo imamo sprint. Da smo dobri to sa ovim dugim nogima ili ne. To ti najbolje znaš, je igra. Košarka. Da, da. Postoje neke stvari koje su dobro napravljene za nas visoke. Ali u crossfitu malo ti stvari. Oblutak, čekiraj. Zvuči malo perverzno, drinski oblutak. Ne znam da li ovo u redu, mora da cenzurišemo. Oblutak je. Ovo je za svadbu, brate. Gle. Ne sad ovo, evo tušači. Ajmo, test ovo. To je to, brate. Ja sam ti ga test, brate. Mora se stisneš, brate, ako se ne stisne, gotovo. Ja sam znao da se ovdje neka rektalna terapija. Jao, vidi ga, sera, brate. Pa je moguće, brate, da se ovo deša. To ne sedne ovdje, pa kroz rupu da mu to radiš. Opa, brate. Stvarno, organizacija puca je. Brate, šta se ovo događa? Brate, moj. Publike, koliko hoćeš. Prvi put da na crossfit takmičenju kod nas ima publike, realno. Drž se, brate, moj. Bravo, bravo, brate. Kako ide? Jako. Uvijek mi je bio problem da se potpišem posle voda. To je uvijek bilo sranje. Čemu, brate? Erija za takmičare. Prava stvar, brate. Konačno je neko napravio da može i da se legne i sve. Nemoj da konzumiraš hranu i ćepi na terenu. Ma važi, brate. Ne smije se pije voda tu pored tog natpisa. Don't consume. Don't consume. Kako? Imam natpis, brate. Ali dobro, organizacija je dobra, ne? Ajde, sta sad. Natpis, Dario, cenzuriš. Superhuman, brate. Bravo, superhuman. Pitaju me ljudi, kako ti prvo ti, a? Teo sam da se zaletim na tebe, da te zagrlim u toj majci. Vre, kako ti stoji, pravi si maneken. Dobijaš pravo na svaki sljedeći model. Direktno ide ka tebi. Pobednik, ne odustaješ? Nema. Ja si vuče. Nema odustajanja. Nema odustajanja od takve. Tek smo počeli, brate, ti odustamo. Svaka čast, brate. Kako je? Pobednik, brate, sa Senjaka. Tako je. Na Senjaku da sratim pobednik. Bez pipanja, alo. Desica. Ajde, Vuče, malo motivacije, brate, prenesi. Ajde! Kiga! Ajde! Ali to je najjače. Svi hoće da te podrže na takmiče kao ajde, a ti imaš neki tempo. A ona musava, umusila se, znači gledaj ga. Ne. E, ljudi, Nutrimize.me reklama. Znate ko je na toj reklami? Ko je to stomak, brate? To je taj. Hvala ti još jednom. Sami.
to je to, brate. Vratili smo na masi, sad mu samo treba definicija. Hoće si skupio lovu za decu sa kosmeta, to treba ispratiti. Svaka časa na tome. Hvala. Nije zato što se druži sa kvarcem, ja mislim da je samo. Pa to je on i sve isplanirao, ja ne bi. Znači, ja sam bio u zonu da uzmemo te pare malo. Pare da se obrne malo. Volim ove događaje zato što probaš sve na oko ukuse. Mislim, nije da nisam probao baš, brate. Kad smo bili u Švedskoj, brate, probali smo sve čokoladice, sve noko i sve ostalo. I sjedali na WC šolju na pola sata. I on burgir. Ajde, ajde noko, ja mogu pijem, brate, ali ti si šibao one milkshake-ove posle treninga, pre treninga, pre večere, posle večere. Pistačio, bato. Svaka. Ali šta volim na ovim događajima? Volim da oko popijem malo noko. Malo pre sam njemu uvalio sodu. Gledaj sad kako se prima. Da, pa to veš. Znači samo uvoliš to i da odeš uzmeš novi posle ukusa kad hoćeš. Ja sam se jebao, ja ne shvatam ovo, ja sam stresno, ali... S dupem, limenke s dupem se slikaju. Sedi tu sa dobrim dupetom da slikamo limenke, molim. A što nećemo kod brat moj ovde da slikamo limenke? Što ne slikate kod brat moj? Moj napačeni, kako si mu ga dadno? Ukus broj 3. Jer se snalaziš sa toliko kofeina. Pa nije, nisam popio još celu limenku, ali sam probao razne ukuse. Zato volim evente degustacije. Ortak probao 3 kafa do jutru, pa ovo mu je i treći nok. Ne snalazi sa kofeinom uopšte, slabo mu ide. Ja sam ovlašćeno lice za kofein, druže, i mogu da pijem koliko mi duše. Sad udarim ovo sebi u glavu, sad otvorim sebi. Došli smo do jednog zaključka. Naš stand je ubedljivo najlepši. Ubedljivo je najbolji. Da, da. Ali sledeći put uzimamo krušku za nabadanje, bato, zato što su sad oni glavni tamo. Mi hoćemo da mi budemo glavni. Realno bi ih sve uradilo na ego, svi bi bili, brate, krušku, po 5 puta bi svakog dana. Ja ne znam nikome ko ne znam. Kao ne, pogrešio sam, a de, ja bi se diplomirao, bi se ovo. Pomio bi zglobu. Bukvalno, mi bi probali i nogom. De, ja bi šamarčino, ono, znaš kao, da se reakle. Ko najbolje nabode krušku iz šamara dobije paket šuka. Vidjet ćete sljedeće takmičenje. Hoćemo prirodu malo, a, ba to? Hoćemo prirodu, pa se... Pa je to, ne nudiš malo, a? Evo ga. Delimo samo ja kad uzmem, a? Četiri. Devojke, momci, vidimo se, šta da vam kažem, doviđenje. Slušaj ti, nemoj da me nameštaš, brate. Nemoj da me nameštaš. Hvala što si došao. Hvala tebi što sam došao. Nemoj da me nameštaš, ljudi, nemojte da me hejtuje, tako sam nešto došao. Ne, hvala što si došao zato što čekaš prinovu, brate. Tako je, to je tačno. Tako da... Što se takmičenja tiče, za danas smo gotovi. Moram sa ženom malo da vodim u prirodu, zato što to predlaže doktor. Kaže da žena treba da bude u balansu prije nego što će da postane keva. Evo nas, tajna lokacija, do duše, brate, sunce je malo zašlo. Ali sad ćeš da vidiš tajnu lokaciju, ima da izađe sunce, bit će najjače. Šta da radimo, ne možemo svuda da vodimo kući. Vidi ga Košić, opa, prvi ti mojega. Da se zna, brate, komuna, komuna. Gde si, Lila, gde si, srce jedno, dođi. Gde ste, drugari? Ko kaže da je fudbal za dečake? To što mu pričaš, šta ćeš da jedeš, hoću samo malo da vidiš. Poručivanje u baru, moraš da stojiš u bari da bi, ne stojiš u bari. Dobro. Kako mi iskulirala, brate, ovo što nije loša fora, znaš kao poručivanje u baru, razumeš, mi cigani tako pričaš. Baš da se pije, ali je dobro. E, znaš šta kažu za BG? Najjači, kažu, metropola. Ko voli da izlazi, ali tek onaj ko ima ekipu, onaj ko zna ljude, brate, u BG-u, ko zna mesta, ko zna događaje, najbolje mesto na svetu. Kakvo mesto, brate, kakvo mesto, šta je ovo? Posle kažu da je priroda precenjena stvar, brate, živiš u prirodi. Zamisli ovako da se budiš ovde.
i kao što to logika nalaže, evo nas ispred prvog tima, pogotovo subotom popodne, volim da dođem ovde da provedem nešto vremena sam, eventualno da se vidim s kim treba. Onda, brate, lepo da izmozgam, da vidim šta se to događa kod mene u glavi. Dobar dan u kuću. Gde ste, kjerovi, govna mala? Ma, gde si, bre, ti, gde si, gde si, a ti, mala, čukjelo, jeli? A, gde ste, bre, gde si, a? Gde si? Ali je fino. Lepo je što su svi tu, a lepo i kad odu. E pa drugari, stigli smo na naše mesto, moje omiljeno mesto. Zašto mi je omiljeno mesto u ovoj YouTube priči? Znate, stalno sam gledao velike YouTubere koji imaju ono svoje setape i to pozadine i stalno sam razmišljao da li je vreme da puknem ovako nešto, a sad ono, baš mi je drago što imam to i znam da sam ga zaslužio. Pazi ovo, može i da sija ono ludački, ali ja ipak ovako umeren. Štedim struju, burazeru moj. Nije me bilo neko vreme, život me malo challenge-o, videli ste i sami šta čekamo, dakle ovih dana će ta cela stvar da se desi. Još jedna lepa stvar, videli ste moje mesto, moju komunu, tu ću da slavim rođenje deteta, tako da sve danas ima simboliku, sve je super, a ja se nadam da ću od sada uspeti da budem redovan na YouTube-u. Stvarno me malo život challenge-o u zadnje vreme, neću da vam pričam detalje, ali eto, mogu vam reći da sam bogatiji za još neka iskustva, jači, siromašniji za neke stvari, nažalost, eto. Ko zna, zna, u svakom slučaju ne želim da pričam mnogo o detaljima. Pre neki dan zakačio sam vam post na Instagramu u kome vas pitam šta bi voljeli više da snimam. Vraćam se, šta bi voljeli više da snimam, želim da obradim neke pametne teme. Ima tu svašta, problemi sa ramenom, mindset. Mnogo vas je napisalo da im se sviđa to u vezi produktivnosti, u vezi navika, mindseta. Neki su se zezali s Instagram, brate, rođak je napisao krsne slave i crossfit, on je car. I to ima nekog smisla. Meditacija, hodanje na rukama, rituali, istezanje i neistezanje. Uskoro ću obraditi tu temu, mislim da je to jako dobra tema o kojoj možemo da pričamo. Pa onda samopouzdanje, samosvest, ko sve taj može, mind-muscle konekcija i tako dalje. U svakom slučaju, odakle ti takva energija i pozitiva? To dolazi iznutra. Dakle, kad napraviš neke mehanizme koji ti stvaraju energiju i pozitivu iznutra, onda više nikog ni ne pitaš odakle ti. Tako da, eto, vraćamo se i pozivam vas, drugari, da i u ovom videu iskomentarišete dole šta bi vi voljeli da vidite. Vi ste ipak ono glavna publika za YouTube, vi ste YouTube publika. Napišite šta bi voljeli više da vidite od mene. Više bih voleo da dobijem ideja za neki zabavan sadržaj. Dakle, da li su to neki food challenge koji imaju smisla, da li je to neki day of eating, nešto što još možemo da objasnimo, da pokažemo, da pomognemo. U svakom slučaju, ono, dajte neki doprinos. Videli ste danas takmičenje, dakle, ovo je nešto najbolje što je ikad napravljeno kod nas u regionu. Mnogo mi je drago, drago mi je što sam učestvovao u tome prošle godine, drago mi je što su se pojavili momci koji su već to radili, spojili se svi sa Nike-om i to i napravili nešto ovako veličanstveno i ono, nadam se da će se to dalje razvijati, da će da opravda očekivanja sa svih strana i sponzorski sve i da će to da se nastavi jer ono, to je lepa stvar. Ja ne znam da li se to nekom isplati, ali to je lepa stvar i voleo bih da postoji. Drago mi je što je Noko tu i što je Noko neki centar zbivanja. Ono, moram da nabavim tu krušku za nabadanje, zato što u trenutku kad budemo imali krušku na našem štandu, nikog više ne zanima ništa drugo, svi će nabadaju krušku rukama, glavom, nogama, guzicom i sve ostalo. U svakom slučaju, eto, kad sad odradim neku retrospektivu, pre 4 godine je meni kvarc, burazer moj, kvarc 313, doneo ovako 3 limenke i rekao šta misliš da li ovo može da uspe. Uspelo je, super je, svi znaju za Noko, svi ga piju, a čak jedemo i barbel, s ovdje krajcujem, ako niste probali, Peanut Crisp Barbells, ovo je neki, ne nešto najbolje što su uopšte bili proteinski proizvodi ikada kod nas, sve sam ih probao, 15 godina sam na tržištu i bukvalno obećavam da je ovo najbolji ukus ubedljivo, nije onako kao novina, nije bezukusno, nije tvrdo, nego je baš kao neka čokoladica, a ima proteina. E sada, došli smo do jednog jako važnog dela videa gdje ću da vam poklonim 3x1 jako vredan poklon. Znate da sam ja pre nekoliko mjeseci izbacio digitalni proizvod Nutrimize Me
koji služi za svakoga pojedinačno da se nutrimizuje, da nutrimizuje okolinu, tačnije da optimizuje svoju ishranu. Proizvod se sastoji iz 10 videa i 5 PDF fajlova koji u suštini objašnjavaju sve što je potrebno da bi neko sebi napravio dobar plan ishrane, da odredi znači okvirni unos, da bude u deficitu ili suficitu, da bira namirnice, da sredi metabolizam, da sredi higijenu jedenja, da zna šta da nabavi, šta da predpripremi, da pripremi. To je sve dakle spakovano u NutriMyZMe, inače košta 60 evra, ali ovom prilikom, eto, imamo troje, želim da pomognem neko troje koji žele da, eto, od ovog septembra krenu jako, da im pomognem u vezi ishrane, sad je vreme da se navike menjaju, tako barem ljudi istorijski rade, tako da, troje koji najgotivnije dole u komentaru objasne zašto baš njima treba da pomognem, bit će mi vrlo drago da pomognem i ovih dana kada budemo snimali sledeći vlog, izvući ćemo, objavit ćemo tri dobitnika, dakle, bacite neku priču, uopšte ne mora da bude dugačka, malo je i nasumično ono frfr, ali onda kad se naleti na dobru priču, koja još ima dosta lajkova, to je to. I za kraj, hteo sam samo da vas podsjetim da gledate Srbiju ili da gledate svoju zemlju. Dakle, ja ne znam šta je sa zemljama iz regiona, da li su na evropskom prvenstvu, ne znam da li je Hrvatska, ne znam, Slovenija jeste sigurno, koliko znam. U svakom slučaju, gledajte svoju zemlju na evropskom prvenstvu, gledajte Srbiju, gledajte naše. Ako ste iz neke druge ex-jugoslovenske zemlje, navijajte za naše u svakom slučaju. I eto, pratimo šta se događa na evropskom prvenstvu u košarci. Srbija ima MVP-a, NBA lige, Nikolu Jokića, ima MVP-a Evrolige, Vasu Micića, nažalost nema Teodosića iz Evrokupa, ali bože moj, opet ima dobru reprezentaciju, dobro je da se nadamo nečemu, i eto, dobro je da se gleda neki dobar sport, i time bih i završio ovaj video, drugari, dakle, učestvujte u giveaway-u za NutriMyZMe obavezno, eto, krenite malo da sređujete svoje navike, krenite da trenirate sad, ukoliko niste to radili u tokom leta, ali i ukoliko niste stigli da se odmorite kako treba, moj najtopliji predlog, bez telefona, bez ičega, samo čutanje i gledanje u neko zelenilo sljedećih dana, jer je još uvijek dosta toplo i gotivno. Eto ljudi, pozdravljam vas, vidimo se ovih dana od sada redovno, leto je prošlo, challenge-i nadam se prošli, tako da spremni smo za dalje. Koga zanima može da uživa nekoliko kadrova ili da ne uživa, da se muči u nekoliko kadrova mog treninga u nastavku, to je plan. Aj čao, vidimo se.